Moći ću mi na bot. Pozdrav svima ljudi, dobro daš ponovno u Srbotek, danas igramo League of Legends sa XD-om. Jest. Jest. I uzeli smo svi Gina ljudi, ovo će biti zanimljivo, svi smo uzeli Gina, znači Gina midu, Gina botu. Alo, gdje će ovaj, otrevo ga. I Gin jedan gleda AFK ljudi, jeste AFK. Če, jeste AFK. Otrevo ga, ne treba nam. Beži, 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 beži. Beži bre! A, otišao, dobro je. Ljudi, XD je tu, ovo je meni prvi put igram sa Ginom, znači kao i malo pre sa... Co nije bre, malo pre sam igrao sa Andrićom, ali nema veze. Ovo je prvi put igram sa Ginom. Gle, ovo je. OBG, brate, šta je to? Da, koje je to? Trojku? Ne, dvojku. Geca, znaš šta je to? Aha, geca. OBG, evo te ljudi, pukuva XD u internet. Ha, kako je ovo smešno gledalo? Kako ovo smešno gleda? Begaj, begaj bre! A kako? Ja ti moram da prebacim da mi ne pita na gdje odmah. Čekaj. A kako uzima puškicu? Ovo je bio vrati koja fora. Znači ljudi, ajoj. To je vrati šta je ovo? Brate, ala džin skida, e. Evo ga, Brano, pomagaj, gdje pobeži ti? Fuck, brate, koji fail. Koji fail, brate, znači... Pa normalno da ću da bežim, nisam... A ja ostao sam, jel? Beži tu. Pa ne mogu da bežim kad su već zapali. Ovo ima i kritikala, gleda. Dobre, pogodak. Konačno drugi, pa ne. A koji sljedeći napad uzmem? Kuj ili E? Uzmi, ti uzmi kuj, ja ću E. Dobro. A šta radi koji napad, pošto si ti nosam sviđa? Kuj je za minijem. Pa možda i za... I šta radi to? A, kao, dobro, znam znači da šta je to. Evo ga vidite lag, znači lag ljudi, lag. Ne znam što ovako laguje. Vidite, opet laguje. A ide 80 frame-a. Čekaj bre, moram da vratim. A šta je ulti? A ja, znam šta je ulti, znam šta je ulti. Dobro ljudi. O, hala sam, skembo sine. Ovi će biti skembani, brate, su uzeli Gina. Koji je to, na E, jel? Dobro, znači to je ono kad nagazi, znamo, ono kao nagazna mina, ljudi. Hajde udaraj, šta je sad što stojiš? Tko napuni pušku. Evo, sad ću uzeti na E. Dobro. Pucaj, bre. Dobro, bravo, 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 9 farma imam, za sad sam. Dobar, XD, ne XD, nema XD-a. Evo ga vidim te. Evo ga vidim te. Jedva sam te našao, brate. Svi smo ovdje i Gina i pozdaj to. Kako me nervirao dok on napuni sada. Vidite. A ja nema, ne. Dok ovaj napuni, ja sam zato pun sine. Ajde. Uf, ja ti nemaš mane, nemaš mane, beš. Ko? E sad ako prođeš ću da ređem. Gledaj ovo, ubiš ovo. Ubij ga, sad će W. Ko će uzeti W? To. Ajde, puni manu, puni. Olišit, olišit. Pobeći ću, pobeći ću, valjda, pobeći ću, pobego sam. Bravo, gdje šta radi, jedna. Na midu? Yes. Znači ljudi mene napadaju zato što zna da sam loš sa Gina. Ko napuni sine prođe 100 godina. Ajde, ajde, ubijaj, ubijaj to malo bolje. Malo bolje, ajde bre. Malo brzo troši se, a sporo puni.
ovaj džin kod da ima i kritikala, brate. Brate, šta radi ovo? Sada dobro stojimo ljudi, jebote, vodimo 5-2. Pazi, ovi sa Fizom su opasni bre, nervira me ovo kad... Jesi to ti ga ubio ili? Moja. Jesi ti ga ubio brate, pošto vidim da si opalio, samo ja mrtav. Sad ćemo ve da nabuđimo i vada će odavanja, nećemo ljudi. Ajde, a brate ovaj dok napuni što me nervira. Ajde, udri. Udri. I kako ovo kao iza leđa baca metke. Sad ovo dok napuni, sada evo napunio je. Ovo čini mnogo spor ljudi, znači mnogo je spor. Znači begaj. Do sada ja još jedan imamo najviše farma, 23 isto imamo. Brate, najviše 23 isto još. Znači ljudi, sada dobro stojimo. XD ima 17 farma. Jeeej, to se XD. Ođe, pucaj bre. Kako ja imam 17 farma kad sam sad ubio? Uopšte imam 17. Pa nisi ubio. Laže lol ljudi, znači laže lol. Ljolj. Begaj. Begaj XD, begaj. Iza leđa baci metak, pa da opet pam pa baci iza leđa metak. Vidite, još nisam gubio. Dobre. Dobre. Ovo sad opet napuni. Trebamo 100 godina da napunio sam. Pam pa i baci iza leđa metak. I tako 4 puta. Vidite opet. Pam baci iza leđa metak. Pam baci iza leđa metak. Znači, najžešći ljudi. Ajde, jo, kako mi ne rekao kako mora puni. Ljudi, znači, 8 minut, još nisam uzao kill. Fuck. Dobro. Sad ćemo provati uništiti u kulu. Fuck, brate, šta je, evo nema manje. Ajde, ljudi, opet XD upuko internet, znači, to je njegov internet, bro, ne da. Zato sam ja uveo ovaj moj fast. Da me nisu ubili. Jes, čak še, jesu. Evo vidite, pulu poj 100. Jooo, jebim majku. Ejte ljudi, zato sam ja uveo drugi internet. Povedite, brano, ali nama te vede nikakve. Evo sada, jesu kipo će se našao 5 sada. 5, ja za 7 sada. Jem na rekovom časom, da... Za majtema. Droga čini svoje ljudi, šako se ljudi. Idemo malo, duzemo iteme. Samo da dobijem ulti, samo da dobijem ulti. Ja imam ulti već. I to već prešao sam ulti i to... I haha, brate. A ne, ja jurim ove gore, ja jurim, ima jedan malo health da ima puknitra i dođe još dvojice. Imam najviše farma, yeah, brate, yeah, bići. Šta kad ide, čitam ja vam ovdje u chatu šta pišu, je, šta je? Najci se, je. Ne vezi šta god da je, dobro. 4 na 2, gdje je to, gore? Na midu? Dobro, idi pomozi brano ovome. Evo sad ću. Sad ću da dobim 6, evo. Idem ja pomozi. Znači
ovo će biti žestoko, ono, jo, brati, joj, krenuli su bojca, kada gledam. Evo vidim i ja, imam ovu. A nije gledam, jedan još. Za sada se držimo dobro, holy shit, holy shit, holy shit, shit, holy shit, holy shit. Gotov je, bravo bre! Odmah ja došao i odmah sam uzeo kill, znači koji profesionalizam. Nisam ni stigao, ono, već uzimam kill. Dvojči imamo, ajde brano, udri ga, brano, udri ga! To, bravo, te ne stao, te ne stao. A evo ga vamo dole. Vamo dole, vamo dole, vamo dole. Beži vamo dole, beži vamo dole, neće pobeći. Neće pobeći od mene. Neće pobeći od mene. Neće pobeći od mene. Šta je? Ja sam plašao da će mene ubiti. O, brate, šta je to, ubili te? A nisu. Mi su tebe ubili. Ljudi, znači, koja... Sjebao sam ulti. Ja nisam. Ja još nisam iskoristio ulti, gledaj, ovaj prolazi pored mene, čovjek. Halo, dečko, stani. Kako mu prođe pored mene lik, k'o da nisam tu? Evo ga. Vidio ovo. Brate, lik prolazi pored mene k'o da ja nisam tu. Evo ga. Dobre. To se zove igra. Ajmo, šta se dobilo? Holy shit. Bravo, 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 bravo. Imam asistenciju. Pa šta radi, kako nestane? Pa nestane, to mi je zanimljivo, tako mi je i ubio. Ja nema šans. Stani, stani, critical. Šta, ubio te? 0-2 skor. E, brate, igrao si sa Džinom. Igrao si sa Džinom i imaš 0-2 skora. Ja nisam igrao sa Džinom, imam 2-1. Kako da uzem? Svoj će. Kad sam bio u grupi, ja uzem što prošli. Sve, kad si bio? Kako da bio u grupi? U grupi, ja sam, brate, uzem kino. Dropom, ja? Koga? Ne. Ne. Ja sam te krenuo. Sad ću njima da pokažem. A ti ne beži da regak sulta sa... Ne znam, brate, prvi put malo pre sam ulto i nisam nešto izgubio. Fail je bio veliki, ali dobro. Bio je jedan veliki fail, ali šta ćeš? Ja znam. Pa znam, vidim ti kako znaš kad imaš 0-2 skor. Pa znam, mislim da puti, jel. E, daj sad ću ti izgledati. Udje mi me stopo, dobro. Sad idem da ga igram, gledaj. Da, evo, idem i ja, vama. Fizz. Ej! Jao, bojica. Nema. Gdje nestane Fizz? Joj, spasao me, bere. Gdje si, na midu? Aha. Jao, dvojica! Jao, brate, nema šanse, ja sam gotov. Joj, Twitter, dolazi. Pa šta god dolazi kad sam mrtav? Dvojica bila na mene. A bit ću i ja uskoro izgledam. A šta, brate, gdje si, gdje si? Ja god. Ajde, brate, pa kako kad se imali? Ti ove od dvoje... E, ne, došao je uri me lik! Samo malo, malo... Ovaj sa 4-1 me ubio, mamici. Ja ne znam ko je mene ubio. Mene je ubio neki, znam, dvojica i da je bilo, brate. Ne mogu ništa, nisam mogu ništa doraditi. Evo sam upati. 2-2 skor ljudi, a XD u 0-3, a on je igrao sa Džinom, ja nisam. Ej. Ej. WTF ulti. Sad će adultan, sad ću ulti. Šta ne rekao, WTF ulti? Sad će mi to ljudi, nećeš! Sad je adultan, ti gledaj se. Evo i mene, sad ću ja adultan. Sad ću ja ugradim njemu kill. Nerđe ovako kad nestane. Nisam uzao kill! Fuck! Nisam uzao kill! Fuck! Nisam ni ja, nije
Ja jesam, dva, ali... Voliš i... Gde ćeš, sine, gde ćeš? Vid ovog iza mene bio čovjek. Kako je mene sam ubio? Ja ne razumijem. Ja ovo ljudi ne razumijem. Kako mene sam ubio? Nas petorice mene sam ubio. 2-3. 2-3 skor, 2-3 skor, ljudi. Još je tu ubio. E sad ti se možda posreći da uzmeš kill. Majbune! Što kaže, majbune! Znači ljudi, ovo će biti žešća, žešća borba. 17-16 za nas, timski skor. Beži. Vidim te, otprilike čim ićeš, beži, znači da si to ti na mapi. Čim vidim da neko beži na mapi, znači da je to XD. Sad ja udam ove sve opsane, mi dođe ovdje za 5 sekundi. Kako mi nervira ovako kad ne stane? Gledaj sad ovo ti, ajde brže ovdje, brže. Oni imaju svi malo helta. Imaju, da, imaju. Gdje si ti nesto? Aha, ti stav. Jo! Evo, ne vrej. Fuck, brate, kako ne stane? Ja se ide. Hajde, pucaj. Kako spuca? Ja ne znam ulti. Kako ide ulti? Kako ide ulti? Ne znam. Hajde, pucaj. Kako ide ulti? Brate, evo ja prvi put igram sa Džinom, ljudi. Ja ne znam kako ide ulti. Kako ide ulti, odmi? Ne znam. Evo je lupati, kako ide, odmi? Jedi glavne. A vidi tvoj skor. Mene, glavo! Brate, ja gledam u skor i mene trojica ubiše. Sad ću ja pun tam, gledaj. Samo da mi dođe. Kako ide ulti, je moj? Sad ću te vidiš. Pa šta da vidim, ja ne mogu da vidim kad ne znam ja da mogu. Zde uspio tu za kilo, a vrate, XD. Op, zapisam se, nema se. Da vidite, pukao mu internet još. Znači, ljudi, ja ovo... Da, mi su bili. Nisu. Ali sad jesu. Nice help, oops. Vrate, ali ja ne znam. Baš su pičku mater internet. Dva puta sam internet. Ova dva kila se ne računa. Da. A brate, kako ide ulti? Ja sam mislio, sam ja uzeo kill. Holy shit. Zato ja uzeo ovog djavola. Sad ću da probat uzeo kill, brate, ali kako ide ulti? Nemam pojma, ljudi, ne piše. Ti me izdervira kad skoči, kad ne stane. Pa to i mene izdervira, brate. E, pa je čakav su sad, gdje si? Evo me na vidu. Evo i za tebe. Jesu oni tu, gdje su? Ne znam gdje su. Evo i vam. Evo i vam, ovdje ne znam. Češće da li odu travi? Aha, evo me. Oni će te ovdje strojica. Glavo. Šta mi si učio ovo? Dobre, uzao sa kill. Begaj. Uzao sa kill, dobro je ljudi, znači uzao sa kill. Ja, bitches, ja. Uzao sa kill. A meni? Šta tebi? Jer sam dobio kurec. 0-5 ljudi, skor, ima 0-5, a igrao je sa... Pa vedi ovo!
Ali igrao si, brate, a ja prvi put igram sa Džinom. Imam 3-5. Imamo te ime. Pa kad si u kroz ima ti si? Ja sam malo sutra u kroz. Šta si u kroz? Ajmo vidi za 25 ukradi. Ukradi ti, brate. Ako već ajde. Tako kažeš u kroz, ukradi ti, brate. Ajde, gledam, pošto ja nemam 5 asistencije. Imam ja 3. Pa to onda nije pošteno. Moj obro. Sada što imam zbira asistencije, više što sam nije pišta. Ha, jedi. Ko te jebi? E, sad ću da ih jebim. Sada mislim mikrofon. Za 2 sekunde ulti, ali ja ne znam kako se koristi ovaj jebeni ulti. Ne znam nije. Pa ne znaš, vidim da ne znaš. Brate, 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 brate. Uzao sam kill, ajmo bre! Ajmo bre! Ajmo bre, ajmo bre. Ja nisam uzem sa kim, nema veze. Nema veze, ljudi, živo sam sve dobro. O jebi čiz. Stani sine, ne možeš pobeći, ne znaš ko te juri. Stani, ne znaš ko te juri. Sad će ovaj dobiti. Stani, ne znaš ko te juri. Pa me izjeba čovjek. Pa me izjeba čovjek i to žešće, sad ću ja da uzem ovu dublu, sad pomognem ovom. Iscrpi ih malo da ja to mogu da ih sredim čas. Gdje su? Evo i vamo. Evo i vamo. Holy shit. Holy shit! Nema šanse, brate. Nema šanse, teoretske ovaj ajkula mi izjebala, nema veze. Pajkula. Pajkula, što izlazi? Bam, bum, bam, tras i gotovo, ljudi. Vidite, ovaj se izvukao. Kako se izvukao? Što me drži kad mi izvukao, kad sam ovaj izvukao. Nema se, ljudi. Sad ćemo malo da dominiramo, ljudi. 4-6 score XD-u. Ali dobro, ljudi, za sada ste imao dobro. Imamo 48 farma, ljudi. XD, zašto nemaš iza 40? Ne. Može ti se. Idemo, ljudi, nastavljamo dalje, krećemo. XD, lom, XD. Nije XD. XD je na midu, je li tako, XD? Ne. Evo da si na... Aha, dobro, kod topa je, znači, gdje? Gdje vamo, ja časno duzem dublu na midu. Pa pomozi! Bravo, bravo, XD, ajmo, XD, ta, to je igra. Pa ne, nemo da i tebe ubiti, tebe treba tu. Došao ja, da ja došao fajta za sobim u svoj igra. Pa i treba da gledaš, sine. Znači, ima 0-3. A, izjeba me. Izjeba me, da bi se iskoristio flash. Ali dobro, tijelo. Gledaj kako beži, gledaj kako beži! Gledaj kako beži! Kaj dižemo mi to svi? Koga? Ti. Tima? Ti. A Fizz? To je Fizz, ja nisam nikad igrao s Fizzom. Kao i sa Jinom ima da... Dominiram si. Ali dobro. Fizi za mene, Fizi za mene, Fizi za mene, Fizi pored mene, Fizi pored mene, Fizi pored mene, Fizi pored mene. A Fizi spod mene. Joj, nisam, iskoristio sam ulti kao za... Da, nisam iskoristio. Vidio ovo! Vidio ovo, brate! Evo, nije moguće, brate, double se, lagano. Je tebe ubio? A nije tebe, nisam ti bio. 4-7 skoro, ljudi, dominacija, dominacija. Prvi put igram sa Fizom i 4-7. Kako ulti ide, ja ne znam kako ulti, na Fizu! Nisi uzao ti kill, nisi uzao kill, na koga ti ultaš, e? Pa zjebali me, skočili. Skočili, šta kaže? Pa preskočili. Ukrade mi mamu mu jebe! Ja mislio da si uzao kill, brate, ja zino ko... Jebe ti mas! Ukrade mi samo, ja bati mi ne mogu je mogu! Kaže, brate, matera, ukradi mi od njega, dobi od mene ubije. Kako mi ukrade da mu jebe novac? Dođi, Fizz! Kuc, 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 Fizz! Ne, kako se poziva riba? O, ribo, ribice.
Dođi vamo Fizonja. Ujem, ujem. Fizonja guzonja. A? Fizonja guzonja. A? Stani, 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 ajde. Možemo mi to, možemo ljudi. Nemo svi na top, svi na top. Pa ja sam već na top. Na top. Gde ćeš, sine, gde ćeš? Gde ćeš? Nisam uzao kill! Fuck! Stani, uzet ću, buđit ću. Buđim na V, sine. Znači, evo vidite, gledaj sad. 6 asistencija. Dođi, sine, dođi. Dođi, sine, Fizz. Ujebote, ujebote. Ujebote, Nisam uzao kill! Fuck! Fuck, fuck! Nema šanse, brate, mrtav sam. A i ti si, vrate, ubili tebe! Nemo šta bi. A ulti mi za 15 sekundi, mamu je. Ja sam imao ulti, ali ne znam da koristim, zato ga i ne koristim. Koji je on skor, jebom, a 14-2. Gle, imam 8 asistencija. Vidore, znaš šta mene neko iluzije? Ja, na primjer, svaki put pogledam ko ima dobar skor. A sad ne mogu da gledam ni koji je ko kad svako fit. Ko je kad svako fit? Pa ne znam koji je. Pa jes tako. Sve dobio pro. Da ljudi nema sada ljudi dominacija na nivou mid, svi mid, svi mid. Ne znam. Video sam. Vidim koji ti je skor kad ne znaš. Da, 0-9 ljudi XDM skora igra. Koji ti je put igraš? Pa drugi. Drugi put. A meni prvi. Idemo sad da se vrnem. Idemo da se vrnem. Da, ne mogu da uzmem kill. Neš? Idemo da se vrnem da uzem item. Sutra se ovo rekolo je prođe 100 godina, ali dobro. Da uzem item i onda je dominacija. Ne, Rubare! Jebam ti mate, Rubaru! Kako se zove ovaj? Kako se zove? Kako se zove? Ko kako se zove? Ajde. Tu mamu mu ne mogu. Dubi, vi šta napisao? Šta si napisao, Dubi? Tu zove kako se zove ovo. D, H, D, 3. Se piše bi ovaj. Jo, jo, brate, jo, brate. Ajmo bre, dominacija. Jo, kako me izjeba čovjek. Ja nijem napad ubije minijela. Ne, ne, ne! Nemoj molim te, nemoj molim te, nemoj molim te, molim te! Evo idem ja sa lutu, nemoj da mi kradeš. Ma jo, brate, to ja do kraja se budu. Ja, si da se vidim! Evo ga, možeš da ubiješ. Kad bi ti još potrebio, to bi bilo dobro. Ne možeš nikog da ubiješ, čoveče! A ti ne možeš nikog tu ubiješ. Ne mogu džabe, džabe mi bije. Ne daš ti, ne daš ti za ovu tijem da pucaš. Ja to imaš u travi. Pa znam, vidim. Koji je ovome skor? Pogodio. Mogo si ga, mogo si ga ubiti, mogo si ga ubiti. Gde je? Ne znam, skreni možda levo, možda levo. Skreni je levo u travu, 100%. Ja tamo stisnu tam da pogledam tvoj skor, brate. Znači ljudi, za sada držimo se dobro. Ja, kako vi dobro, brate, 46, 32 imam. He, šta ovaj izvodi t, ovaj t? Što si rekao da je nubara. Ono na, što si ti na početku radio sa... Ja. Ono, kad ispusti pušku, to je radio. E? Rodio sam se na farmu, sine. Ubijam miniona jedni budarci. A imam 352, brate. Glovo. Sad kad bi još zapunio, bam, ne jebik. Ne sad ovo, bam, ne jebik. Ne sad, bam, ne, beži! A, dobro je, tu smo svi. Ajme, sad može. Sada može ljudi za dominaciju, dominaciju, dominaciju. Sine, šta radi? Tu su, znači tu su, a tu su sinara, neće, jurim čabe,
ima ih još, ima i vam iza leđa, ja brate. Aj, aj, gotovo. Gdje je nestao? Ne, brate, pa kako? Kako, brate? Šta ovaj hoće, barone, je ono normalan? On je lud, dečko, njemu fali nešto, njemu treba da ide na treći sprat. Lazar Lazarevića, je ono normalan njemu o sebi? Brate, on je ono lud. Pa i doće, mora je pila, neko ima skoro. 4-9 u skoro. Pa ja sam lošio njega, ja sam 4-10. Oće barona čovjek, ne možemo fit za jednu dubiju oće barona. On je lud čovjek bre, treba i jedan treći sprat, treba i neko lekara ga pregledaju. Da li je normalan čovjek? Dobro. Molim. Ne bi ja. Ej meni što ti ste ime. Što je bi? Sad ja uzam jedan čel. A kako se ulta mora vidjeti sada učim? Gledaj ću vidjeti jubu kako se ulta sa fit sa džinom. Ne znaš što na YouTube-u nema. Ma bre, naći ću, ne brinti ništa. Ja, braću. Mi da vam... Ja, braću! Kod top sam! Moliš. A kako da pobegnem kad nemam ni flash? Nemam ništa. I ja da pobegnem sad. On je samo na daljinu, ne može ovako na tebe. Pa. Ultaj konju jedan. Ko? Gle, ne može dubije, ubit ćeš ga. Ubit ćeš malo sutra. Gotov je, bravo. Moje. Sto ti nisi, mislim da sto ti. O, jedan je gotov. Kaj je u tam odmah, gledaj. Drugi je gotov, uzme double, sine. Dobro, nije baš uzme. A kako mi ne gleda ovako kad nestane, znači... Kaj je u tam, gledaj. Triple kill, brate, što rade, u čuze. Item ja čas. Koji je taj? Ne znam koji. Pa ovaj što ima najbolji skora, to je 13-8. Da li je ono 13-8 i ovaj 14-12, ne znam, sad nisam siguran. Ali znam da ubija, gledaj ovo kako sve si gleda, 1, 2, 3, 4 fiza, brate, mrtva ovdje. I to je jedan pored drugog svi. E, na topu su probili. Idem čas, ovamo na topu da raščistim, pošto mnogo razbijaju ovdje, uništit će hulu. Već su uništili. Ti što pišu ti mrtvi? Šta? Baron. A jebote baron, hoćeš barone, možeš... Ne, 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 a daj brate, jesi ti lud, ne možemo barona, dobro možemo barona, ali ovim fizovima da... Evo ti brate, znači evo ti, sad ću da sredim ovim fizovim časom, brate. Ide se stavim. Braćo moja mila, šta je, ubili te nisu? Sad ću vam pomoći, evo mi stiže. Holy shit, beži. Mislim da mi je dobar skor, brate. 0-13, sine, dobar ti skor. Ne! A ja ti nisam ostao, brate, ne mogu da pobegnem. Šta je ovo? Shit, brate, shit. To, big shit. Kad ja ne mogu, ja, probit će nam. Probili, ja. Evo je Roka i Baron. Ko Roka i Baron? O, fuck. U, da Bog da vas Baron ubio. Da Bog da vas ubio. Da Bog da vas ubio. Gle, jedan je pobjegao, nema šanse, ne može. Jedan je ustao, hoćeš malo sutra sinara, ne možeš ti Barona, jesi ti lud. Ne, da i pobjegao, sad imam 20. Ja vamo časom na topu da uzem kill. Gledaj sad ovo kako se vadi. A jebi se bre, nisam istigao za kill. Sad ćemo mi to časom ovako ljudi. Ovo ono, samo ja da priđem malo. Još kad bi ja prišao to bi bilo dobro, ali dobro. Da bro, ću jedan kill uzmeti. Gled 0-13 skor imaš. Ali jedan brate. Gledaj ovo, brate, hoću jedan jednog miniona.
A gdje ćete svi majmuni? Sve ćete svi na Riko? Ma ide mi ja. Neću ti idem! Neću, help ljudi! Help! Pa brate, ne mogu sam! Sad ste došli, ja. Čekamo. U PM. O, brate, mili, nema nikog. Ja, naše, koji se opalili u toj jednom kolu? Pa ti ostalo? Pa kad samo jednom se rikolovali. Ja ne mogu da stignem da se rikolovali. Stivo za kill, nisi. Brado, kad ćeš uzeti kill ti, a? Dez. Ovo ako ne uzmem, ja ću i cedam. Ajde, musimo uzeti. Šta je ovo? Smiješno zvučalo. Dobre! Pa nisi uzao kill. Nisam kill uzao, uzao sam ovaj djavo. Šta? Ovo zmaja. A. Kako mi se... Ne znam, pa ne uzme zmaja, ću se... Ajmo bre, uzao sam kill! Ajmo bre! To je to ljudi, dominacija! Jo! Jo, brate! Jo, brate! Pa ne? Jo! Jo, brate, jo! Nisam uzak film, ne vezi. Znači ljudi, dominacija... Ne, fuck, ne vezi. Dominacija 5-13, ljudi, XD0-13. Bravo, XD! Ja ne mogu da verujem, brate, šta... Ali ja sam uzak zmaja. A jebote, zmaja, uzak 5 kilova. Ti uzak zmaja jednog. Ajde u damu svi sad. A kako, reci mi kako? Je kako da ulutamo da kad ne znam kako. Ma ne treba meni ulti sine, ja ubijam bez ultija. E, ovi na baronu, ej. Ej, idem. Nisu evo. Evo imamo, evo imamo. Vrte, kako se nervina. I nisam uzak ili, ne vesim. Ne vez. Kako je došlo u plus jebote? Šta plus? Šta plus? Ja časom dali. Brate, šta je ovo? Ajmo! Ajmo uzao sa kill! Uzao za kill, yeah, bre! Yeah, bitches! Uzao za kill, ajmo, bre! Ajmo, bre! Ajde, ukraj ti ako možeš, sine. Kad ne možeš i to. Pa ja sam časom čovjek, imam 14 asistencije. Imam ja 11. 0-14 score, sine. Na meni 6-13. Nisam uzao sa 5. Bolješ kako da ne možeš. Bolješ. Fajtamo se svi i svaki 5 kilo ja uvijek. Ali zavis. Zavis to, ja ne znam šta bi radio. Ooo, ovo je mene robo radio. Ne znam. Brate, AD mi je 500. Ali bukvalno jednim udarcem miniona. Brate, glavo. Jednim udarcem miniona. Pa, ne mogu da se... Only shit. Holy shit! Pa ne mogu nikako da ga ubijem. Treba. Treba se tiču. E ljudi, provaljujete moje iteme. Ja uzimam sve isto, ja sam zapričao, ja uzimam sve isto, brate. Ja
Bogu moj, ne vezi, uzeti ćemo biti isto. A nije to tačno, ljudi. On to stalno tako uzme isto, ajte. Da, da. Ja ti mi nije sam pričao, gledaj, ja samo uzimam isto, sve isto, samo pratim sebe šta radim. Ukradim. Sad ću uzem nešto drugo. Nije, ali sam oduze malo jebote, ja samo uzimam isto. Još nisam krenuo. 6.14 ljudi. Jebote mi neće dubje bar. 10.14. Jo brate, ne, ne, pa kako da ga ubijem? 2000 herta čovjek ima. Ovo ubije bar. Ha? Koga ubiješ? Dva ultija, sine. Dva ultija. Gotov je, bravo! Ajmo dalje, ajmo dalje. Uspjećete, uspjećete, možete, možete, možete! Staj, bravo, što se vraćaš, a? Ne smiješ sam. A ja ok, iću na petoricu. Koji petoricu? Uđi u mašinu si vidiš. I to pored tebe jedan. E, sad si gotov, sine moj. Bravo. A brate, kako ovo zeznuto, brate, nemoguće je. Ja, ja, 0.15. Izgubije i smo. Ajde. Idem ja vamo na topu, kada da sredim ovdje, razbijaju. Aha, znači tako se puca. E, sad sam saznao ulti kako ide. Kako? Ha, sinara moj. Kako ide? Konačno da ja saznam. A kako ide? Šta te briga? A ja ne znam sigure, ovaj, kako ide. Pa, to ja znam da ti znaš, ne znaš, ja sad sam saznao kako ide. Pa kako? Pa šta te briga? A ovako da ja ne znam. Pa, ne znam da ne znaš ovo. A? Oto ja znam zar ti znaš, ne znaš ja. Joka, nisam puto barom ide. Šta me briga, ja znam. Gle, moje farme, tačno 100, znači okruglo 100 ljudi, ovo je nemoguće. Brano, malo si failovo. Da ćeš gubiti branu? Hoćeš malo sutra. Koga je ubio? Ovaj, pored tebe. Možeš sad, brano, možeš sad. Možeš malo sutra. Ovaj dok nam išam. Božeš malo sutra, sine. 0.15, ništa ti kažeš, 0.16. Noob. Šta ti je napisao, sine, brano? 0.15, rekao ti da si noob. Oh, shit. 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 Brate, ovaj 17 level, nema šanse da gubi. 2100 hit. Ovaj od. Kako si puta udario u 100, ja dam 100, brat. Fuck. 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 Ba, brate, idemo dar. Cen! Help! Zvučio se, zvučio se. Ne! Nisam uzeo kill. Tako ovaj brate napuni, mene ubiju ovaj robot. Još će tebe robot ubiju. Evo ga, vidi, dajte. Je to onaj od... Nije, nije to onaj od 2000 herta. Što pravno ti radiš?
Rado! A? Leća! De, ko de? Ano? A brate, gledam napad da vam mene ubi čovjek. Gdje nešto? Za tebe, travi je tu. Ovaj će ti ukrasti kill. Jebaću. Ukrasće, gotovo je. Dovaj ga obatno, bojit sam s domašili. Dula, ja znam neko da će ti ukrasti. Rekao sam da će ti ukrasti kill, brate. A daj bre, ovo više nije humano. Te nije humano. Ne, bre, pa to nije fair. Ja vraćam za plaće, vrati. Thanks za help, Dubu. Ja imam 18. Pogledaj šta ti je rekao, hvala ti za pomoć, Dubu. Jesi pročitao? Ne. U chatu. Da. Kaže, thanks for help, Dubu. Hvala ti za pomoć, Dubu. Evo ga. Joj. Joj, joj, joj. Ali ovaj kula ima velike zube, braću moja. A, vamo gore. A, brate, jesi ti uzak ili nisi? Na šta ću ja gupati? Kad prde vrtam. Ajde, budi nešto, bar to bez. Ja nisam uzer. Idemo na drugo to. Ja, brate. A daj, bre! Ja te ubio, sine. A ne, ja krenala je kod. Ovo je smiješno izgledalo. A, leđa. Jo, leđa. Sam uzio kill, kurac. Ja ulto za džabe. Ti znaš da upravo. Kliknuo sam na brzinu slučajno ulti. Nisam trebao da stisem ulti. Kako smo to? Šta te prikada? Ali ne znaš kako smo to. Brano, pogledaj moj skor, a pogledaj tvoj skor. A? Pogledaj moj skor, a pogledaj tvoj skor. A? Aha. Išto je lepo vam ako? Brate, koliko dugo igramo. Evo, možemo je doći. Jesi gledao kako dolazi zmaj? Zna! A njega se je svoj sam dao. Glubu da ne? E, ne budem ga opet uzio ko prošli put, ja ti zapadam. Ja bre, ajmo bre! To je bre, to je taj rad, sine, ja kad uzem zmaja. No, bara. Sine moj, to je taj rad, kad ja uzmem zmaja. Double kill, da. Uhram ja! Ja mislim, brada uzem double, sine. E, ne mogu ni ovakvi uzem, ali sam boli ovakvi. Ovakvi? O! Pa brate, kako mene ubije! Pa ubije ga! Ostalo mu malo kjelta! A kakaj je išao po ubiga! Ja sam počeo plaćem, stani!
Brate, imam 762 AD-a. Joj. A, pukao mi internet, ljudi. Joj, koga sam možda plaće, sine. Ubi ga! Ubi ga, tenko. A što kaže? Ubi ga! Ja ne mogu. Ja ne mogu više, ljudi, ja plaćem. Pa plaći. E, sad će ja lupa pjesa. Sad je ovdje. I opet nije pjesa. Sada bacim B. Ja sam gotov. Vidim. Da bo da tu, da ubijemo. Double kill si ne uzem. Ovim uz skoro 22. Ja sam uzem kill, ajmo bre, ajmo bre. Ajmo, to se zove dominacija. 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 Dominacija 7-18. A šta ćeš ti majmune, 0-19 imaš. Pa ja ne pričam da sam dominacija. Pa nema veze, ali za dominacija veća od tebe. Tu je mnogo teško biti veća dominacija od XD-a. Ljudi, mene zabolo grlo, brate. Ja, brate, begaj! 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 Već ubiti ovi... A od čega begaš, majke? Od robota. Od robota begaš? Pa da, ja sam. Bogo, majko, mi daje. Moram ja od nečeg da begam, brat. Kad ne mogu da begam od heroja, da begam barem od robota. Pazi, mi će te budu. Ko? Budu. Da reći da tu budu. Pazi, eto ga minio, pazi. Pazi, eto ga rokate, pazi, gotov si. Jedi govna, uzem mi. Evo viš, ja te pašam. Jedi. Jedi govna. Jedi govna. Evo ga fiz. Ajmo bre! Jao fuck. Šta je ovo što se krenuo tamo, jebem? Evo ti idemo. Moram da uzem ovaj ult i skinem sa... Zajmo sam se. Tako. Zajmo sam se bre, ult mi je na ovome džavu. Ovo mi je najdavši skoro. Kad sam se rodio. 2.20. Ovo nisam imao Boga info. Ali sam mu. Dobre, ne predajmo još. Još traje partija, ljudi. Ovo će biti najduža partija u mom životu. Šalim se. Pa ne, 53 minuta. Ja mislim da sam najduže igrao sat i 10 minuta. Vidjet ćemo da ćemo toliko izdržati. 838 AD-a. Ja imam 643. Za ovaj kupio sve iste, ajte me Bogu, ili ba? Ko? Nisam sve iste. Kad sam provalio da kupujem sve iste, ja sam promenuo. Brate, jednim udarcem miniona, pam. Brate, mili dva miniona jednim udarcem. Niko more nema bolji skoro od mene. Evo, bre, ti staj bolji od. Pa, ljubit će te, ej. E, brano, čuti, molim te. A, brano, ona je. Ajde. Video sam, sine, video sam. Radi ovaj. Ubraćo. Ne.
jebo majku, jednim udarcem ubio. Osam, dva, deset. A će meni trebati ovo da izeditujem, e? E, duvaj mi ga ti, opet mukro. Opet mukro se kaže. Opet, imam 0,21,20. 0,21,20, a ja 0,8,20,17. Ajmo pre. Ovaj dole jedino pošto ne vidim. Koji? Ovaj 23,14, 9. 9, ja, ima 9 asistencija. Gle, kako ne stane, što me nervira ovaj fizika ne stane. Može, može, ubij ga! Ubij ga, bravo, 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 bravo. Viš da može. Ja ću prodao ove bočice, ne trebaju više. Ja sam prodao ove bočice, više mi ne trebaju bočice, sad ću da razbijam. Do sad ti držao bočice. Do sad ti držao bočice. No, brate, nisam prodao uopšte. A nisam ni koristio. Moje iteme. Vidim, u pičku materi. Koliko imaš AD-a, brano? A? Koliko imaš AD-a? 650. A ja 800. Ja sine 800, jedni budac je ubio 2 miliona. Sam bi ja uleteo tu lagano, samo da ja imam možda oko 1000 AD-a, uleteo bi lagano uze pentu, a ne može, je ubiga biti. Hajde ubiga. Pa daj bre, jedan kilo. Ću uzeti celu partiju od jedan kilo, što kažem. Ovaj lik ima 500 AD-a. E, to si bre. 600 AD-a. Hajde, idemo na barona. 600 AD-a. Idemo na barona. Ja ne mrdam sa... Sad, sad ću mrdnuti na možda 900. Bom, brate, šta radim? Ma opet uzima. Ej, nisam sad uzim. Prvi sam stigao. 997. Ajmo do 1000 AD-a ljudi. Do 1000 AD-a i to je to, gotovo je. Do 1000 AD-a i onda završavamo celu partiju. Znači ljudi, ovo je dominacija na nivou. Do 1000 AD-a i gotovo je, gotovo je. Onda je gotovo ljudi, sve je gotovo. Završavamo sa svime, znači gotovo, gotovo, gotovo. Mogu da verujem, 997... Ja pogu mu internetu. Znači ljudi, 3, a deja mi fali za 1000. Ja, što ja volim kad primi kući. I volim i ubili te. Nije što ja to volim. Ja ti to volim. Help! On se brzo rikoluje po sebi. On se brzo rikoluje. Brate, šta radim ja ovim robotima? Džabe ja što imam 1000 AD-a kad ja ne mogu to vidjeti. Ti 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 ti. GG. Sad ja uzdah odmah. Da, ako stigu. GG. Ljudi, ovdje ću završiti klip. Ovo je bila mnogo dugačka partija. Juj, 1000 AD-a ljudi. Dobro, nije baš 1997 AD-a. Ljudi, ovdje završim klip. Nadam se da ako jeste,
Joj, ostavite like, share, subscribe. Posjetite XDEO kanal. Vidio se nekom. Nemojte boj. Sljedeći klipu. Boj!